Sećam se, otac je mogao da mi postane svetska, a ne radnička klasa. Često je razmišljao u sebi otac, a ja sam ga slušao. I on je govorio, moj sin će jednoga dana da zapeva Florami ili Labudovo jezero. Jingle. Slobodan Đorđević Piton, tom drugi. Mog brata Radomana su zvali mladić s trubom, a mene su zvali mladić bez trube. Tako su nas nekako i raspoznavali i pored toga što nismo bili blizanci. U kuću se nikad nije znalo ko trubi, a ko to tamo peva. Komšije su se žalile, sećam se, mesnoj zajednici prije put skupljenja mesa. Onda su se žalili odboru za seljačka prava i Ujedinjenim nacijama u formiranju tada. Čak i sudu u Baru su se žalili gdje su oni rekli dosta nam je tih Đorđevića. Samo je moja sestra Melanija, današnja Mahalija, bila pošteđena ljutnje jer je igrala balet. Ona je danas šef državnog baleta u Rock Hudsonu u SAD. Tu sad predlažem da čujete baletsku pesmu koju sam i napravio u čast tog pozorišta. Svečana pesma novoosnovane muško-demokratske stranke Od pozadnika. Jo, našu pesmu. Ovla, tvrdi volan moj ran, a tvrdi mi ja, nije od nas zanela, aš i žene ta. Tvrdi volan moj ran, a tvrdim i ja, ovdje sanila, žena nijedna. O jarni, jarni, jarani su mi. Nedemor, nedemor, neku ženi danas zavadi. I šta će ženi organi, dovoljni smo mi. Svi od milja zovu nas, topli jarani. Ajde! Daj mi ritme. Jao, koliki ti je saks, vrulica. Opela, ja ću reći ženi toj, a kaži i ti, može da se uključi kad pol promeni. Ja ću reći ženi toj, ako nećeš ti, da se od nas otkači, jer smo vereni. O jarni, jarni, jarani smo mi. Ne daj, ne daj, neku ženi da te prevari. Ah, želimo jarni, fan je sad smo mi. Svaka stvar na pravo mesto da se namesti. Ajde! Idi pogledi kako svira. Dirni me u dirku. Opsa sa, sa, sa. Sidu imo sutra ja, sidu imo ti. Neće ni to jarane da nas rastavi. Sidu imo sutra ja, ne Bože, sidu imo ti. Ma neće ni to jarane da nas rastavi. O jarni, jarni, jarani smo mi, svi od milja zovu nas topli jarani. O jarane, jarane, jarani smo mi, pa ćemo se i večeras pojaraniti. I večeras pojarani ja, pojaraniti, eh. Oh, yeah, I need thee. Oh, yeah.
Šalom, molim. Pa molio, lijepo, ja bih molio Slobodana Đorđevića Pitona. Ja sam, koga treba? Slobo, Pitone. Ko je to? Ovo je Rajko Dujmić ovdje. E, zdravo, Rajkec. Pa ne si, pa kako si? Dobro sam, pa... evo, snimio se neku plaču i sad baš nešto radim. Slušaj me, imam jedan problemčić. Kaži. Ja, možda mi pomogneš, imam neke frke oko Eurovizije, jel bi mogao ti da nastupiš gore u Švicarskoj? Ne A? Mogu, ne mogu, Rajkec, pun sam, evo, pun sam, malo pre sam jeo, totalno sam pun. Slovo, pa ne budi tak, Pitone. Molim. Pa ti znaš da Pitoni mogu najviše da progutaju, pa daj, nastupi na Euroviziji, pa što si pa tako? Pa ne znam šta mogu, kad je, kog je datuma? Pa tamo je 6. maja, mislim. 6. maja, evo, dve karte za, šta je ovo? Dve karte za Potoga za izgubljenim kovčegom imam da idem. Ne pa mogu da... to da prodam te karte, jer kako... Kako ne možeš da prodaš? Pa kako ja da prodajem karte, sramota me, bre, me neko vidi tamo ispred bioskopa. Pa nema veze, pa daj nekom, nek ti to istapkari, a ti dođi, ajde. Aha. Čuješ da te pitam nešto? Da. Zovu će lako da se dogovorimo, nego kako je Sanja ova, naša, lijepa naša Sanja, kako je? Dobro, dobro, odlično. E, a ko to kaže, ko to laže da se udala ona? Na, lažu, lažu, nije se udala. A, nije, nije. Ne, ne, ne. Ova mala, pa dobro, i nije mala, nije mala ona. Nije mala, nije velika odlično, je. Odrasla je to. Samo je otišla na skijanje na planincah, čuo sam. Na planincah, son će se si, nemam pojma. Rajke, slušaj. Molim. Ja mogu da ti učinim... Da ti uradim bar neki aranžman ili nešto tako. Pa to bar nešto, ajde, pomozi. Evo, imam ovdje tri teksta. Jedan se zove Ključ ispod otirača, to sam novo napravio. Bro? Drugi se zove Ovo košulja plava, to mi je novi jedan hit. Pa ne bi to na svoju ploču. Pa daj onda za moju, a? Za tvoju ploču. Pa daj. Dogovoreno. Dobro. Moje piće, tvoj prenos i dogovoreno. Može, da. Kako je u Zagreb? A eto, dobro je, radim. A ja kako sam, odnosno ti? Ja sam dobro kad si ti, ko ja. Jesi u studio? Jesam u studiju. I ja sam. Eto, dva studija. E, ja kupio tri studija jutros. Tri studija kupio? Pa ne znam, šta će mi, ali ajde da mi smanje porez. Čuj, ne možeš nikako ovo za Euroviziju, jel? Mogu, ali nemam nikako vremena i ne mogu, u stvari. Pazi, ja ću da ti napišem tekst, dobro. Aranžman, to dobro. Je za revijski orkestar, jel? Revijski veliki. Sve ću da ti napišem, ali ja. Ti to neću poslati jer ja nemam kad to da napišem. Aha, poču da ja dođem po to ili kako? Pa ti dođi, ja neću to napisati, a ti dođi po to. Pa doću ja po to, ne vidi što nije napisano, samo da ja dođem. Ništa, dođi ti u ponedeljak, to ćemo da sredimo, što ja neću da uradim. Može, u pola 10:50 ću biti. Union. Unionu. Vidimo se Union, znak raspoznavanja je što ti mene poznaješ, a i ja tebe. Može, e onda kad se vidimo, onda ćemo se spazit. Dogovoreno, pozdravi Fosili. Hoću, hvala, slovo, zdravo. Privatno. Privatno. Zdravo. Slobodan Đorđević Piton, tom četvrti. Moje bi srce poludelo kraj, a moje oči doživele skaj. Eh kad bi ti, eh kad bi ti, rekla mi aho te. Eh kad bi ti, eh kad bi ti, rekla mi ja u te. Moje bi pesme pobedile zmaj, ahahahaha, otišle u raj. Eh kad bi ti, ah kad bi je, rekla te. Eh kad bi ti, ah kad bi je, rekla mu te. Umca, umca, opa. Sitno, mile, obari! Oj, ojs, ca, opa! Moje bi usne kvasile te mataj, i ha, kraj! Eh, kad bi eš, kad bi jaš, rekla mi haš, haš, haš! Ah, kad bi iš, kad bi uš, rekla mi bak. Moje bi nidu najdanu pobedile smaj, duša u raj. Eh, kad bi iš,
Ah, kad bi Eš kad bi iš, ah kad bi uš, oh ah i uhrada, češ. Opsa sa, opala. Tigadam, tigadam. Fuj. Sa sa, sa sa sa, sa, aj sa. Odvari, tvoj ljubit. Ispunio mruj, a toplo bite, a od se u dan. Eš kad bi eš, ah kad bi ah, rekla mi njam, njam, njam. Eš kad bi iš, oh kad bi oh, rekla mi... Vuk Bojović, direktor Beogradskog zoološkog vrta. Najduži do sad uhvaćen piton bio je dug preko 5 metara. U njemu su nađeni ostaci leoparda, raspolaže neviđenom snagom. Kada ga hvataju, potreba je po jedan čovjek na svaki metar da bi ga ukrotili. Nije još zabeležen slučaj da je piton pevao. Ovo je jedinstven slučaj u herpetologiji, nauci o zmijama, da piton peva. Mi smo veoma zainteresovani za ovu retkost prirode, pa će ovo možda biti povod i da izgradimo nov reptilijum, gdje bi smestili sve zmije koje se bave muzikom. Uključit ćemo se odmah u akciju Piton u svakom domu. A kada Slobodan Đorđević Piton bude imao mladunce, odnosno male pitone, nećemo imati problema sa smeštajem. Neće morati da ih vodi u obdanište. Nebojša Glišić, urednik televizije i književnik. Ja obožavam pitona. Naročito ako je čvrst, po pitanju stava u odnosu, pa i u odnosima. Jeste genijalni piton i čvrst, sokom ustremljenim isključivo na više u svetlu budućnost naše zabave, punu plodova i oplođavanja. Takav predivni piton pjeva, naročito poskočice, ulazi u ženske njihova srca, to jest i ostalo, što je i veoma dokazano njegovom najnovijom produkcijom, koji izaziva obilje uzdaha, pa čak i dahtanja u smislu velikog zadovoljstva. Divim se takvom pitonu, pogotovo ako je moj, naš i vaš, što će reći da je piton jedna veoma divna i draga prirodna pojava koju treba što više nuditi, davati, deliti, naročito lepšem polu, i to uzbuđujuće ritmove rock'n'rolla, folka, a najviše fola, uz muziku koju sam proizvodi, uvlačići se u osjetljive ženske duše. To se dovodi do sladostrasnog vrhunca, jer veličanstveni piton je i širom sveta priznati psihoseksualni simbol za vijek i vjekova. Amin. Svakom u čast. Evo, toliko me razotkrio čovjek, ko da mi je košuljicu svuko sa mene. On zna sve o meni inače. Još iz vremena kad sam pohađao školu pevajući. Iz tog vremena datira i moj prvi mega hit Pioniri maleni. Tada sam još puzo, ali sam već učio prve korake u folklornom društvu Poskok. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do sam savladao u prvi kontakt i počeo sam da pišem filmsku muziku, jer me to zamolio Stevan, mali Spielberg. Ja njemu muziku, a on je mene ovekovečio opet u liku onog divnog junaka Itija. Posle sam pisao muziku za ovaj crni talas.